Ponovo smo u danu uživo. Sud za ljudska prava u Strasburu prihvatio je predstavku Sindikata penzionera Srbije Nezavisnost, koji su se zbog zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija žalili toj instituciji. Koje su posledice prihvatanja ove predstavke, osim priznanja da su njihovi argumenti za sud u Strasburu bili dovoljno ubedljivi? Šta će se dogoditi ukoliko presuda bude u korist penzionera? U danu uživo o ovome, ali i o tome šta misle o jednokratnoj pomoći od 3000 dinara koje država isplaćuje sutra, kao i o poražavajućoj činjenici da neki penzioneri u Srbiji moraju ponovo da rade kako bi preživeli. Govore Miloš Grabundžija iz Sindikata penzionera Srbije Nezavisnost i Miša Radović iz Udruženja sindikata penzionera. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste sa nama. Hvala. Dobroveče. Pozdrav. Gledao vas ima. Prvo da se vratimo na pre Strasbura. Imali ste predmet pred Ustavnim sudom. I kako ste doživali stav Ustavnog suda da vam Ustav garantuje penziju, ali ne i njenu visinu? Samo moment, ja moram ovu ispravku. Sud u Strasburu je samo primio našu predstavku, a nije on prihvatio, jer ona tek ide u proces razmatranja. Samo to ispravka da gledalcima bude jasno šta je u toku. Jer nije to da je to presuđeno, da je to već uzeto u rad, to je tek će se sada, 25. prošle 10. primljena predstavka naša tamo. Super, hvala vam na tom pojašnjenju. No, do Strasbura ne bi stiglo da ste bili zadovoljni na Ustavnom sudu, odnosno na domaćoj instanci. Kako je to sad Ustav protumačen? Ok, je to što vi imate penzije, ali visina to nije nešto što iza čega Ustav stoji. To je počelo još pre mog izbora na ovo mesto i podneta inicijativa za ocenu ustavnosti. Posle godinu dana, tačnije 21. novembra, smo mi dobili odgovor od Ustavnog suda na 19 stranica, rješenje, u kome kaže da neke stvari da mogu da prihvate, ali da je vlada bila prinuđena da to učini. Mi to, te naše konstatacije, mi smo u argumentuma sve pozvali se u inicijativi na članove Ustava i član 58 i 20 i sve drugo. Međutim, nije bilo dovoljno sluha i onda ovo su naši potezi koji su iznuđeni. Mi imamo veliki broj naših članova koji su to insistirali. Mi smo i na našem kongresu, kada je naš sindikat imao kongres, donijeli jednoglasnu deklaraciju koja je od nas tražila i celog rukovodstva da mi idemo u tu akciju do kraja da se to završi. Obraćali smo mi se i državnim organima, mi smo se obraćali i vladi Republike Srbije. Kada su donijeli taj zakon, mi smo podneli zahtev vladi Republike Srbije, konkretno premijeru, pa ministrima financija, rada i tako dalje, da se u redu smanjili se penzije. A dajte sad pomognite narodu, smanjite račune za struju, za vodu, za lekove, za komunalne usluge, za grejanje i tako dalje. Na to nije bilo dovoljno sluha. Odgovor koji je stigao, on je bio apsolutno, mislim, neprihvatljiv za zdrav razum. I onda smo dalje, na to je ustavna žalba uložena. U ustavnoj žalbi ponovo obrazložene činjenice i dopunjene neke stvari još proširene. I ustavna žalba išla na Ustavni sud, da bi posle 2,5 godine Ustavni sud u kratkim crtama odgovorio na dve stranice da odbacuju našu ustavnu žalbu zato što naše pravosuđe ne poznaje kolektivnu žalbu, kolektivnu tužbu. I mi znamo da to Evropski sud za ljudska prava, on po svom statutu priznaje te stvari i mi imamo tu veliki broj ljudi koji su i profesori, i pravnici, i advokati i tako dalje, bili, a i sada, koji kažu da je to prihvatljivo i da se to može dobiti na sudu u Strasburu. I mi smo onda taj posao priveli, obradili ga stručno, konsultovali smo nekoliko advokatskih kancelarija, to je čitav tim eksperata radio, pa smo konsultovali profesore neke sa fakulteta koji su isto prate tu problematiku i onda smo to konačno 19. oktobra, mi smo podneli, poslali smo tu predstavku sudu u Strasburu. Gospodine Radoviću, iz ranih vaših medijskih istupa bilo je jasno da imate isti cilj kao i Sindikat Nezavisnost, međutim, ni posle 5 godina niste dobili odgovor od Ustavnog suda na tužbu koju ste podneli. Kako razumete tu selektivnost ili ignorisanje? Da vam kažem, problem je u tome što meni je prvo veliko zadovoljstvo što je veći broj penzionera, udruženja penzionera, svih onih koji smatraju da je ovo nepravda, tih 700.000 ljudi, razumete, sada došlo u poziciju da podnese ili privatne tužbe ili žalbe
ili Ustavnom sudu ili parničnom postupku, a naša inicijativa stoji u Ustavnom sudu. Pa vidite, naša prva inicijativa je odbijena. Posle godinu dana dobili smo odgovor isto kao i nezavisni sindikat. Mi smo dobili odgovor, tim odgovorom nismo bili zadovoljni iz prostog razloga što je ona praktično ni odbijena nego odbačena. To znači da nisu ulazili u meritum uopšte, nego su opisivali stanje kako je jako teško i tako dalje. Pri čemu moram da kažem, niko nije dokazao to teško stanje, niko nije doneo zakon o bankrotu, ali je neko se odvažio da donese činjenicu da jedan deo naroda treba da snosi za to određene troškove i tako dalje. Znači, ta diskriminacija, taj jedan odnos, to jedno bahato ponašanje, taj zakon koji ne dozvoljava da se žalite, koji nema dvostepenost, to je sve ono što su bile civilizacijske tekovine, tim zakonom je dovedeno u pitanje. I moram da vam kažem samo jednu stvar, to je ovaj zakon koji je sada ukinut, pa je, ajde da kažem, izmene i dopune zakona su još gore od ovoga zakona koji je sada, koji je bio ukinut. I posle ću objasniti šta to znači. Mi imamo situaciju, recimo sada, da evo, posle 4 godine, ulazimo polako u petu, mi nemamo odgovor Ustavnog suda. Ustavni sud je ukočio sve u ovoj našoj zemlji i doveo do situacije da praktično mi nemamo pravni sistem kako treba. Mi smo u ovoj zemlji uveli nepravo. I ako se vi pravnim sredstvima žalite ili tražite svoje pravo, oni vas ne razumeju šta vi to hoćete. Jednostavno, Ustavni sud je oborio pravni sistem, a kad nema pravnog sistema, onda i ekonomski sistem nije onakav kakav bi trebao da bude. Drugim rečima, to je jedno anarkično stanje u kome ova naša država sada živi i tako funkcioniše. I još samo nešto da kažem. Nema veze što su oni taj zakon ukinuli. Nema veze zbog člana 168 Ustava, stav 4, koji kaže da Ustavni sud se ima izjasniti o tome da li je taj zakon bio ustavan ili protivustavan ili nezakonit. To je suština. Mi sada čekamo da oni nama ipak odgovore na to. A znate zašto to? Zbog toga što se sudovi parnični, opšte nadležnosti i upravni sud pozivaju na to što Ustavni sud nije rešio problem. Pa onda kažu kako Ustavni sud nije rešio problem, ne možemo ni mi da donesemo to, razumete, izazivajući velike probleme. Međutim, oni ne smeju da reše našu inicijativu iz prostog razloga, ne smeju da uđu u meritum, jer tu odbrane od toga nema. I sad mi je jako drago što je nezavisni sindikat pošao ka Strasburu, a mi ćemo ovde unutar zemlje da pokušamo da stvar dovedemo na meru koja je neophodna. Kad već govorimo o merama, u predlogu budžeta za 2019. o kojem se ovih dana raspravlja u Narodnoj skupštini, predviđeno je 100 miliona evra za, citiram, novčane kazne i penale po rešenju sudova i obavezne takse, kazne i penale. Na neki način država predviđa manjkavosti sobstvenog pravosudnog sistema i tokom sledeće godine. Koliko bi mogao državu da, uslovno rečeno, košta ovaj spor oko penzija u Strasburu? Prema nekim podacima koji nisu zvanični, ukupan dug od penzionera koji je otet, iznosi kreće se oko 900 miliona eura u eurima, bez kamate. Taj dug, on je katastrofalan, mislim da, ali je po našem stanovištu, naših sindikata, je išlo se pogrešnim putem. Nije postojalo program investiranja, ako se hoće uporaviti zemlja. Ne postoji program investiranja, ne postoji način šta razvijati, u kom pravcu da se zemlja povrati toga. Nove investicije, u redu, nove investicije, koje su to, ko rukovodi s njima, to moraju da budu uključeni svi socijalni faktori. Ne može to samo da ide jedna grupa oko vlasti i da bude tu i tako dalje. Mora cela nacija, ako hoće zemlja da se stabilizuje, mada i to pitanje o katastrofalnom budžetu, i to je pod znakom pitanja, jer niko nije dokazao te priče. Jedni pričaju da je katastrofa bilo toliko milijardi, a ovi pokazuju drugo.
to je vrlo teško, zvanične podatke, zvanične institucije, sve gde je bilo, to je sve slanjano. Mi smo, ja ponovo se vratio na Strasbourg, mi smo se obratili oko 200.000 zahteva poslato fondu da izdaju koliko dugovima. Pa smo onda na te, da pojedinačne sporove kreću, upravni sporovi, ali naša država je uvela velike takse sudske da bi uskratila broj podnijetih zahtjeva. Jer penzioneri nemaju, morate složiti sa prosječnom penzijom koja se kretala 193 eura prosječna penzija, ljudi nemaju da plate sudske takse. I onda taj problem je vrlo veliki i onda su neki odustajali. Ali se zato dolaze da se priključe sad ovome kolektivnome. Ali opet ih je preko 30.000 u upravnim i parničnim postupcima. Jeste, da. To je veliki broj. Ali ukupan saldo je 700.000 oštećenih. Da, da. Gospodin Grabundžija je rekao da, eto, onog momenta kada su se poseglo za penzijama, nije se ponudilo smanjenje nekih drugih troškova. Međutim, imali ste brojne povišice za ovih 4-5 godina, imali ste brojne jednokratne pomoći, jedna je sutra. Vi ste se već izjasnili u medijima da je to nekako potvrda milostinje tih 3.000 dinara. Pa, ja kako ću gledate na priču o nikad većim penzijama koju smo čuli od ministra financija juče u parlamentu i jednokratnim pomoći? Mislim, da vam kažem, jedno i drugo. Jadne su te priče koje ne govore o tome kolika je stvarna vrednost penzije odnosno na 2014. godinu. Jer jednostavno, vi ste tada imali penzije koje su bile 65%, razumete, od prosečne plate. Sada imate 48% od prosečne plate, a znate kakve su plate i onda možete to uporediti. Ja ću vrlo brzo sa mojom organizacijom napraviti jednu konferenciju za štampu u kojoj ću egzaktno pokazati šta se dešavalo 2014. a šta se dešava sada kad je to u pitanju. Međutim, ovo je socijalna pomoć. Ovo je nešto što je dato gde vlada priznaje da su penzioneri, hajde da ne preteram, ali u stanju socijalne pomoći, socijalnih potreba, pardon. Mene samo interesuje odakle se te pare daju. Da li iz penzionog fonda? Ako se daju iz penzionog fonda, onda to nije ono o čemu smo mi pričali, jer tamo postoje jasni kriterijumi kako i kada se daje. Mi smo sve te kriterijume oborili ovog puta i jednostavno dvojica ili trojica ljudi ocenjuju kako i šta treba uraditi. Nepoverenja ima. Što se tiče visine penzija, moram da vam kažem, znači njihova stvarna vrednost je nikad manja nego sada, a ne nikad veća. Drugo, čitava priča o tom, recimo evo porez, samo ću vam sad navesti. Od 14. do ove godine je skočio 100%. 100% na istu kvadraturu stana u zavisnosti gde se šta nalazi. A mi smo dobili, kako vi kažete nekoliko puta, 8% ili 8,2%, jer znate zašto? Ne znamo koliko je tačno. Zbog toga što su oni na osnovicu računali to, pa su nam onda oduzimali. Razumete, oduzimali ovo po zakonu. Tako da je sistem priče te, mislim da ne pije vodu i mislim da to nije pravi ekonomski pristup onome šta žele da objasne. Jer jednostavno, ja sam jednom prilikom rekao, neko je dao neku izjavu, ja sam rekao, izvinite, neka izvoli čovek da pročita to što je ili da presluša to što je izjavio, pa ako njemu bude jasno, onda će i meni biti jasno. Zašto? Zato što novinari skoče odmah, razumete? Oni, njih interesuje kako je moja reakcija na to. A ja, verujte, ništa ne razumem to, šta su ljudi izjavili. I onda ne mogu da dam rešenje. 3.000 definitivno je socijalna pomoć. 3.000 je nešto što će značiti mnogima, i naročito onima ispod 25.000, i mi se zato zalažemo, ali tim ispod 25.000, koji su, da kažem, uslovno rečeno glasači, količina glasača, razumete, oni su u istoj situaciji još i goroj od ovih koji su imali preko 25.000. Iz prostog razloga što sve cene, sva povećanja, svi sistemi povećanja cena
su išli i na njihov teret. Prema tome, ljudi moraju da budu svesni te činjenice i moraju da znaju šta nam je ova, ja bih rekao, i bahata i vlast napravila sad, naročito ljudima koji nemaju mogućnosti da se brane. Mislili su da nemaju. Međutim, mi ćemo takođe do Strasbura. I mene mnogo veseli. Naravno, mi ćemo ispoštovati do kraja, isto kao i oni, ali mi smo napravili tu inicijativu i isterat ćemo to ako Bog da. A što se tiče ovoga, ja mislim da je ovog puta manje u budžetu ostavljeno za to, za pogrešno vođene postupke i tako dalje, nego što je to bilo prošle godine. Mislim da je. No, sad vi ste načeli jednu temu socijalne kategorije, da, u što se cela jedna velika grupacija pretvorila. Starosna granica za odlazak u penziju se svuda u svetu sve više pomera na više. Mnogi sumnjuju da će ikada ostvariti ono što se do skora smatralo penzijom, te da će raditi ceo život. I sad imamo fenomen i kod nas penzionera koji se vraćaju na tržište rada. Zato što im je to jedini način da prežive. Da li imate neke podatke ili procene u kojem procentu se radi? Ja sam trago za tim podacima, zvaničnih podataka od toga nema. Mnogi rade na crno. I to rade na crno, recimo, u večernjim časovima i noćnim časovima, kao neki portiri, kao šta ja znam i tako dalje, ili u nekim agencijama kao knjigovođa, pa onda dođe kao navratim, ako dođe inspekcija i tako dalje. Sve ima tu penzioneri da bi izbjegli da što više neki dinar dobije. Jer problem je sa ljudima za lekove. Ljudi nemaju za lekove. To ne znam ja kako to neće niko da shvati. Jer recimo, ko ima penziju 40.000 i uzme mu 10, više od 10.000, 10% mu uzme, on ostaje na 36.000. Sa ti 36.000 treba platiti usluge, račune i sve to dalje i treba živjeti. Penzioneri imaju svoje porodice, imaju decu, unučad i tako dalje. Oni od te dece, pitanje kako je ko snabde, mnogi su nezaposleni, nemaju nikakvu egzistenciju i onda u toj porodici živi se od te jedne penzije koja bude 20-30.000 i onda takav problem nastaje. Nemaju ljudi za lekove. Za jedan podatak koji sam pročitao, objavljen u štampi se pojavio, da je povećana smrtnost od 2014. na ovom za 26% godišnje. To sam pročitao u štampi. I što vama te procene govori? Taj meni procenat govori jako ponovo. Znate što znači 26% od 1.700.000 penzionera? Prostite, molim vas, to je vrlo veliki podatak. Mislite da je medicina u problemu? Pošto obično kažemo, medicina napreduje i život i vek je sve duži. Svugde je ljudski faktor u pitanju. I kod organizacije zdravstvene službe, i kod položaja penzionera i tako dalje. Najlakše je iz jednog centra odrediti na milion, odnosno na 700.000 penzionera, daj da od njih uzmemo pa da pomažemo na razne te inostrane kompanije, da njima damo subvencije i tako dalje. Mnogi se kriju iza toga stava MMF-a. MMF je rekao smanjite javnu potrošnju. A u javnu potrošnju spadaju i subvencije, spadaju mnoge, mnoge stvari koje nisu predmet, nemaju veze sa penzijama, penzije su mogli da se ne diraju. Gospodin Grbundžija, prvo što je rekao kad sam pitao za ovaj rad penzionera, rad na crno. Kako zaštititi penzionere koji su u takvoj situaciji? Bez ugovora o delu, što je nešto što bi zakonski moglo da bude regulisano. Mnogi nemaju tu privilegiju da im se tako nešto ponudi. Ugovor je bolja dve strane. To je jednostavno. Ako ljudi nemaju šta da jedu, da kupe lekove i tako dalje, pričemu onda ili kupuju hranu jedan mesec, a drugi kupuju lekove i obratno. Da, ali prije što je zaštićeni se upuštaju u nešto. Ali vidite, oni ulaze zbog toga što je prvo radno zakonodavstvo tako omogućilo to da se radi. Znači, ja da ne govorim sad o svetu rada i svetu kapitala, jer mislim da bi otišli jako daleko. Ali, znači, oni to rade i rade još nešto. To su funkcije koje država treba da obavlja. To, carine, porezi, sve to ona treba da obavi da bi se punio budžet kako treba, a ne skidao sa leđa penzionera, razumete, i ono što nemaju, da kažem tako iskreno. Prema tome, cela je stvar na tome da misle da ćemo, i to se dešava, što kaže kolega, da penzioneri obilato umiru i da jednostavno dolazimo u poziciju da valjda misle da mi koji smo ušli u taj sistem penzionog osiguranja da će nas istrebiti da bi posle napravili novi sistem, razumete, u kome će to biti stvarna socijala od 200-300 evra i da bez obzira na ulaganja, bez obzira na osiguranja,
bez... Ja moram da kažem jednu stvar. Onaj koji je sebi dozvolio da PIO fond uvuče u budžet, taj je napravio strašnu grešku, jer prvo, zato kažem da nema pravne države kod nas, prvo, PIO fond nije formila država. PIO fond nije javno preduzeće. PIO fond se tačno zna ko je njegov osnivač. Vlada je preuzela obavezu sa 4 svoja člana upravnog odbora, jednim penzionerom, čitaj Krkobabić, i jednim poslodavcem, razumete, da odlučuje u ime 3.400.000 ljudi. Zamislite oni koji ga pune, oni koji ga koriste i tako dalje. I drugo, nije javno preduzeće da bi moglo da s njim tako se radi. Naše zalaganje će biti sledeće. Da idemo na tome da radimo, da izvadimo PIO fond, pa onoliko koliko budemo zaradili, toliko i neka primamo. Razumete? Ali onda ćemo terati vladu da obavlja svoju osnovnu funkciju, a to je da puni svoj budžet, ali da puni i ove druge stvari. Hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili za gledalce N1 televizije. Hvala. O brojnim pitanjima koja muče penzionere razgovarao sam sa Milošem Grabundžijom iz Sindikata penzionera Srbije Nezavisnosti i Mišom Radovićem iz Udruženja Sindikata penzionera. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo s vama.